Pozdrav, Gari, dobrodošli na još jedan specijalni poziv ili možemo slobodno reći master čas gdje imamo na naše iznenađenje jedno naše brilijanta nu mladu damu iz Srbije koja će nam reći nešto više o preduzetništvu uopšte i kako možemo mi ćemo pogledati više tema da pogledamo šta je to sve zanimljivo pogotovo na odnosu na tvoj CV koji sam pogledao koji je raznolik ali koji je baš vezan sve za preduzetništvo što je ono što ljudima potrebno, pogotovo sa naših prostora koji nemaju toliko iskustva u e-commerce uopšte, ali i u preduzetništvu. Katrin, dobrodošla ja ću te zvati Katrin, kao što sam rekao. Dobrodošla na Može. poziv, naš mastermind. Hvala puno na pozivu. Možeš slobodno da odvojiš, evo daćemo ti 60 sekundi da se predstaviš onako kako ti, pošto ti imaš tako raznolik CV da je meni baš jako zanimljivo da prođemo onako sistematske pitanje kroz sve to. Tako da možeš slobodno da nam kažeš, bar o tim svojim prvim početcima prije svega, to mi je zanimljivo da si od bestselling autora do internacionalnog spikera i priznatog poslovnog ličnog trenera za rast ili razvoj u biznisu ovdje. Šta te je to inspirisalo da napraviš takvu jednu tranziciju? Pa ja sam bila programer 15 godina, ali nekako nisam ja mogla biti uboksana i tako zakucana za taj računar, pa sam između ostalog pisala knjigu koja je objavljena u Americi 2017. godine. Imala sam podršku jako velike medijske kuće, McGill Media, Bran je tada bio jedan od ljudi koji je imao veći reach od Opre i Taylor Swift u to vreme zajedno. I zahvaljujući toj podršci moja knjiga je postala bestseller na Amazonu, bila je prva u šest kategorija Hot New Release i dve za lični razvoj, čak i ispred Eat, Pray, Love, Elizabeth Gilbert, što je bilo potpuno van svake pameti. Ja sam naravno potpisala jedan nesrećan ugovor 3 godine s tom izdavačkom kućom, pošto sam pre toga pokušala, nećete verovati, ali 246 puta su me odbili da mi objave knjigu i mislila sam neko je rekao da i idemo sad. Tako da se nisam baš puno proslavila, iako je to bio bestseller, oni su se proslavili materijalno, ali je to mene onako baš pogodilo i ja sam rešila onda da napravim nešto svoje. I danas sam Forbes Coaching Council member, zvanično sam član Forbesovog coaching saveta za business coaching od februara ove godine, član sam Mense u Microsoft Leadership Enabling Community, to je udruženje izvršnih direktora Microsofta u svetu, sam trener za visoka dostignuća. Na TEDxu sam bila u Americi pre godinu dana, keynote speaker i jako mnogo nagrada sam dobila kao thought leader za unapređenje poslovanja i budućnost poslovanja. Ja sam u stvari diplomirala ekonomiju, biznis informacione sisteme i meni su ti algoritmi koji se sad koriste na webu jako jednostavni u odnosu na transakcione algoritme koje sam ja koristila u finansijskim institucijama. Tako da sam sve to iskoristila da izgradim svoj lični brand. I danas Katrin Biroj je moje brand ime koje na Google ima od 25 do 50 miliona pregleda zahvaljujući dobroj upotrebi LinkedIn algoritma i Google u isto vreme. I eto, mogu da kažem da radim s klijentima iz 30 zemalja sveta, uglavnom su to izvršni direktori velike firme koji žele napustiti korporacije i rade nešto svoje. Od BMW-a, Pepsi-a, Forbes-a do, znači, apsolutno više ni ja sama ne znam gde su sve i kako su, gde su bili. A ja sam sve ove godine radila na izgradnji svog sistema i sad planiramo launching LHM Akademije koji će biti e-learning hub, odnosno EdTech kompanija, gde ću dovoditi eksperte iz celog sveta da obučavaju ljude u različitim oblastima poslovanja. Konkretno moj domen će biti biznis modelovanje, marketing poruka i LinkedIn, ali će mi se pridružiti koučevi za sales, lično brendiranje i sve druge elemente. Kako bismo otvorili ljudima mogućnost da vide i da shvate da mogu, bez obzira na to gde se nalaze, ne postoje nikakve granice, glass ceiling ne postoji kad je u pitanju online poslovanje. To apsolutno. Ja kažem kad sam već što se tiče 25 miliona pregleda, baš što se tiče tvoga imena i tvoga brand imena, to je veliki opseg, veliki trafik ljudi na socijalnim mrežama prije svega. Bilo je i više, bilo je preko 100 miliona
smanjilo se, kako nismo aktivni, tako se i to smanjuje. I onda sam ja umela da se našalim kako nisam Jennifer Aniston, nisam Brad Pittova žena, ali smo imali isti rič. To je odlično. Ja pokušavam isto takođe da radim na nekom isto brandingu. Pazi, branding samog sebe je jedan od najdragocenijih brandinga koje možeš da odradiš u svom životu. To je najbitnije. Ja sam još došao do toga nekih 5. miliona, ali polako ćemo da vidimo da izguramo na 25, kao što si ti za par godina naredi kad se neke stvari promijene. To je Dobro, upravo ono što... kad otkrijem par tajni, onda već verovatno će da ići onako Pa brže. što se tiče algoritma, to je najbitnije. Znači, ja generalno sam testiram algoritme na nekim drugačijim platformama da vidim kako se funkcioniš, jer nisu svi algoritmi, naravno, kriterijum algoritmi isti, naravno, svaki ima neki svoj unikat, kao što ima Google drugačiji, kao što ima Amazon isto nešto svoje, tako like, ni tako TikTok i Instagram, svi imaju neke uslove svoje za što bi rekli da ideš viral i sve to. Tako da je dosta korisno da se... Ja na LinkedInu prije svega nisam toliko pokušavao, ali koristim ga najviše da bih se povezao sa ljudima koji su iz branše kao što sam ja. Znači ja sam iz branše salesa, private label i commerce i marketinga. I onda se tu jako dosta pratim kontenta njihovog. Jer praktično ga koristim kao learning platform, ništa više. Znači nema tu kao socijalne mreže interakcije ili nešto, nego baš za konekciju i za učenje od ljudi. Znači mi, što tiže baš Mada toga, mislim da ćeš možda posle ove sesije imati. polako, pazi, radit ćemo i na promociji tvojeg rada i na LinkedInu, bar što se tiče sa moje strane, da dobiješ još nekoliko hiljada riča, bar hiljada, neka bude bar 100.000, neka bude. Ja prezadovoljna. Reci mi, kad već pričamo o LinkedInu, kako neko ko je početnik uopšte u privatnom biznisu može da iskoristi taj LinkedIn za proširenje svojih konekcija mreži za poslovanje i proširenje tih poslovnih svojih prilika? Šta misliš da je najbolja praksa da se kako Pa, čovjek, neko ko se nikad nije bavio uglavnom LinkedInom? ljudi ne shvataju da se LinkedIn drastično promenio u odnosu na vreme kad je bio samo CV. Ja sam bila u stvari u Madridu na konferenciji Digital Enterprise Show kad su na marketing sceni neki ljudi koji su iz Tesla, iz Apple-a i tako dalje počeo pričati o LinkedInu, pa je tu mene zainteresuo o čemu se u stvari radi. Radi se o tome da je Microsoft kupio LinkedIn 2017. godine i da naravno hoće parče kolača od ostalih socijalnih mreža, ali LinkedIn nije socijalna mreža i LinkedIn nije CV. LinkedIn je u biznis svetu najmoćniji search engine. Kada se porede Google i LinkedIn, drugačija je orijentacija search engine-a, ali u biznis domenu LinkedIn ima jači pretraživač. Zato što ima preko 80 miliona kompanija na LinkedInu. Znači, apsolutno je nemoguće reći da ne postoji mogućnost da se nešto radi, sarađuje, prodaje, šta god. Toliko je velik reach i toliko je moćan da je to prosto neverovatno. Dakle, Instagram, Twitter, Facebook, sve ostalo je okej, okay, ali tamo mi ne ostavljamo toliko podataka o sebi. Znači, na LinkedInu postoji velik izvor podataka koji search engine omogućavaju da ako se dobro pretraže, ako se dobro postave filteri, mi možemo da se povežemo sa bilo kim i praktično je dovoljna jedna osoba koja može da promeni tok čitavog našeg poslovanja. Znači, ako nas jedna osoba stavi na stage ispred 10.000 ljudi, mi smo promenili svoj posao. Četiri od pet osoba na LinkedInu su decision makeri i to su high level decision makeri. Dakle, a income bracket je veći za 60% nego na svim ostalim socijalnim mrežama. Na LinkedInu nisu ljudi koji su došli tu da se zabavljaju. Na LinkedInu su ljudi koji su došli da razvijaju poslovanje ili da, kao što si rekao, nešto nauči. E sad, najvažnija stvar je shvatiti ako je search engine, ok, kako onda funkcioniš? SEO pravila koja funkcionišu na bilo kojoj platformi funkcionišu na LinkedInu. Možda i mnogo jače, zato što je mnogo čistiji prostor. Nije natrpan toliko informacijama kao Google. I samim tim ako koristimo precizne ključne reči da mi budemo pronađeni, a konstantno proizvodimo content na LinkedInu, mnogo će lakše ljudi pronaći nas. Inbound marketing je lakši.
Znači, nema potrebe za slanjem poruka, za outboundom i tako dalje. Znači, važno je povezivati se sa ljudima. Ja to zovem A-list metod. Znači, postoje industry lideri. U bilo kojoj industriji, i u e-commerce industriji, postoje industry lideri. Međutim, teško je s njima se povezati, ali tako? Znači, imamo onu liniju takozvanih B-listera koji su super konektori, i to ljudi obično i mene tako nazivaju, jer ti ljudi su upravo ključ za razvoj, oni nas mogu povezati sa A-listerima. Znači, na Instagramu mi moramo da znamo handle, i ako zapratimo nekoga, ne znači da će to biti uzvraćeno. Na LinkedInu imamo otvoren, brisan prostor da se povežemo direktno sa decision makerom, i sad su, pošto je Microsoft kupio i deo OpenAI-a za veštačku inteligenciju, oni integrisali OpenAI. Ja sam bila s LinkedIn editorial timom iz UK-a 6 nedelja iza scene, kada su nas obučavali 6 nedelja kako da se pozicioniramo na LinkedInu sad, prošli 2 meseca. I to što oni planiraju prevazilazi mogućnosti svih ostalih socijalnih mreža. Recimo, ovaj contributing articles koji su sad objavili, a to je Forbesov model za kontribuciju nekih članaka i tema i ne znam ni od čega. Znači, poenta je da su, ako je otvoren profil LinkedIn i Google povezani jedan na jedan. Šta to znači? To znači da će svaki segment mog kontenta biti available na Google, odnosno pingovat će Google svaki put kad ja to nešto postavim. I sad, ako prodajemo nešto, ako pravimo bilo kakav kontent i koristimo 3 heštaga, a eksplicitno kažem 3, zato što se 3 uključuju u URL svakog našeg posta, jedan je hashtag našeg ličnog brenda kako bi ljudi kroz taj hashtag uvek mogli da pronađu sve što mi nudimo. Drugi je to na šta se odnosi i treći je malo više generalizovan zavisno od broja pratilaca. Ta 3 heštaga uključena u naš URL će pingovati Google svaki put kad neko se engage na naš post ako smo to uradili dovoljno strateški dobro. I to je način na koji Google podiže reach i to je način na koji sam ja došla do toliko velikog visibility-a. I kad sam tražila knowledge panel na Google da mi Google verifikuje moj lični brand, to je tek bila igra pošto je drugo ime u pitanju pa su potvrđivali identitet i tako dalje, ali su potvrdili. Kada mi je Google potvrdio identitet i prihvatio knowledge panel zbog tolikog pingovanja sa strane LinkedIna, to je zaista skočilo na preko 100 miliona pregleda i preko 2 biliona pregleda za moju knjigu. Znači, LinkedIn, ja sam potpuno oduševljena tom mrežom. Možda zvuči dosadno, možda na našim prostorima nije toliko poznato. Ali ja sam imala priliku da budem s njima iza scene i sad sam u jednom njihovom klubu za success career nešto, gde nas i dalje obučavaju. Znači, LinkedIn nama dovodi eksperte svake nedelje da nas obučava da bismo bili što bolji kontributori na toj platformi. Plus, reach je 100%. Dakle, na Instagramu je reach 5%, na Facebooku je 1% na Facebook page-u. I sve to što plaćamo advertisement da bi uvukli ljudi u funnel i sve to što ide iza I i gubljenje upsell i vremena po downsell, meni. gubljenje Apsolutno. vremena. A Apsolutno. ovdje se to postiže ovako. Ja ne vjerujem da će to dugo trajati iz prostog razloga što i oni će to htjeti da monetizuju i uvodit će oglašavanje. Ali u ovom trenutku, znači ako hoćemo da radimo s bilo kojom kompanijom, ja ću ispretražiti, reći ću Apple, vidjet ću ko radi u Apple, povezat ću se s tim ljudima i jednostavno ću predložiti projekat na kom želim da radim. Ako želim da prodam nešto, pošto ste vi u e-commerce, Nathan koji je vas preporučio kad smo razgovarali je jedan od ljudi koji je napravio, sad launchuje sedmi biznis, sedmi Da. milionski biznis. Znači, oni Conor su 7 biznisa već digli na preko 7 cifara, a prva dva su bila e-commerce. Nathan je 100% in na LinkedIn. Znači, Gary V se prebacio tamo, ali je bitno koristiti to znanje SEO-a, ličnog branding hashtaga i pokušati izgurati svoju mrežu sa kvalitetnim konekcijama da bi mogli što više se realizujemo, prodajemo šta god. Nema veze ni da li usluga ili proizvod, nije uopšte važno. To je ono što nekad ljudi buni. Recimo, TikTok i Instagram ti koristiš
možda je drugačije targetna grupa, više broad, generalno. Dok, na primjer, na LinkedInu su opet ljudi koji su, kažeš ti, decision makeri, dok na Instagramu i na Facebooku, možda na Instagramu i TikToku su drugačija publika. Ja je više bi koristio to za dovlačenje nekog trafika, pa onda ideš, kako ono smo govorili, u click funnelu, filtriranje do određenog proizvoda ili kompanije ili usluge koje nudiš. Znači to. Dok je na LinkedInu je više opet građenje, što kažeš, i biznis kontakata i opet neke, na nekom većem levelu ljudi koji su opet filtrirani jer su došli na tu specifično sa mindset, drugačije su na tu platformu. I onda je opet Eto. građenje biznisa daleko lakše jer imaš filtriranu listu opet ljudi sa tim mindsetom koji su ti potrebni. Praktično ne moraš da ih filtriraš kao što bi radio kroz ClickFunnels i radio kroz ono TikTok ili Instagram ili YouTube Shorts ili što su opet drugačije platforme, sve to drugačije. Tako da opet ja vjerujem dosta Jeste, naših ljudi. i tamo recimo postoji taj neki Ne, slobodno nastavi, slobodno nastavi. Reku, postoji sales navigator koji nam pruža tu mogućnost uz premium da bukvalno lociramo i kažemo daj mi iz Los Angelesa ljude koji se eksplicitno bave time, izlistaj mi njihovu listu, a da trenutno rade u Apple-u, lupa. Znači do te mere može da se ide filtriranje i onda dobiješ listu njihovih mailova, a kroz premium imaš takozvani in-mail koji možeš da pošalješ, koji sigurno stiže njima i u inbox-a stiže im i kao mail. A sa druge strane, recimo, ja sam launchovala newsletter na LinkedInu, nećeš verovati, ali za 2 dana sam imala 5.500 subscribera. Trebaju godine da se napravi lista od 5.500 subscribera na emailu, je li tako? Znači ja ih imam oko 6.000 na mailu koji gradim od 2015. A ovdje sam za 2 dana dobila 5.500 subscribera. Ja nemam njihove mail adrese, to LinkedIn radi, ali svako moje objavljivanje njima stiže kao objavljivanje. I oni su se dobrovoljno prijavili da prate moj newsletter tamo. Pazi, ta izgradnja mailing uopšte jako jeste teško, znaš i sama. Ja sam možda do skoro za posljednjih 5 godina imao možda 2.500 ljudi. Jer nisam toliko se ni fokusirao ni to, da gradim to, nego se to je išlo ono od linka ispod YouTube videa i tako dalje i tako dalje. Dok kad sam prešao na Kajabi i prošao opet neku drugačiju strategiju kroz socijalne mreže, sad imam možda oko 7.000 mailova. Ali pazi, od jula mjeseca ove godine. Znači 5.000 mailova od jula mjeseca ove godine. Što za godinu dana rada, Eto. narednih isto strategije, to će biti sigurno, Kajabi će mi više biti mala platforma. Tih od 25 koliko ima granice, znači Jeste. što je jako bitno. Jer samo mi je sad Jeste. cilj veći da, jer tu radimo istu promociju proizvoda kroz mailing listu. Znači ne mora Naravno. što da bude samo konsultacije, servis, usluge ili mentorship ili šta god. Tu ide Sve. i proizvodi, PDF knjige, knjige, šta god je potrebno, promocije vouchera za proizvode na Amazonu. Znači sve to može ide kroz to. Jer ne mora to da Jeste. bude samo kupac koji dolazi sa Amazona, jer znaš samo da kad kupac se registruje njihov platform, to je njihov kupac. Sad ti moraš izvući da je trafik da bi on tebi ostavio mail, da bi bio u tvojoj bazi podataka. Jeste. Jedino ako ne radiš eksternu promociju kroz LinkedIn ili TikTok, pa onda da sačuvaš, da ga presretneš, da uzmeš njegov mail prije nego on se registruje na Amazon. Znači, to je jako bitno da se gradi ta mailing list, jer to je ono, ja vjerujem čak i na evaluaciji biznisa kasnije, što već u mailing listu imaš, kada prodaješ kompaniju, to opet dobije na vrijednosti, jer ti praktično njima daješ ono što si gradio, što imaju, na što mogu da se oslone. Jer ne može samo Jeste, i to je jedino je to naš resurs. Ja sam izgubila Facebook page koji je imao 35.000 organic pratilaca, pojma nemam zašto. Samo je nestao i to je nestao, dosta nas je izgubilo, tad nikada više nisam dobila nastav. Dakle, sve što je out resurs, znači resurs koji nije in-house, to nije naše. Jedino što je naše, to su te mailing liste koje ćemo moći upotrebljavati iznova i iznova i iznova i iznova. Zato ja kažem, LinkedIn je samo tip of the iceberg.
Znači, i kad me ljudi pitaju što pričaš samo o LinkedInu kad si business coach u kompletnom procesu razvoja poslovanja, zato što prvo je najatraktivniji, drugo ljudi moraju da se, kako da kažem, zakače za nešto što je lead magnet, Jeste. Što je očigledno, a ne možeš se ni pričati o mnogo komplikovanijim stvarima iza zavese koje moraju da se postave da bi to bilo funkcionalno, nego o nečem što je najatraktivniji i najjednostavniji. Ali u suštini i najefektivnije, samo opet to nije moj resurs. Da. Sutra se može desiti da ja ostanem bez tog profila. Tako. I uvek moraš imati na umu da se to može desiti, jer eto, meni se desilo. I na koji način možeš da prevodiš ljude praktično. Evo, mi smo sad izgradili čitav sistem funnela. Danas radimo Q&A test konačno za launching te kompanije, odnosno akademije. Koji vode klijenta kroz čitav tok, zavisno od toga kakav je on test uradio i šta njemu tačno treba. Dakle, sve je personalizovano, sve mora da bude tu, čime god da se bavimo. Amazon je, recimo, eto, stvar koja je meni promenila život. Moja knjiga je objavljena, prvo to izdanje koje je bilo bestseller je objavljeno na Amazonu. Ja tad pojma nisam imala ni da to može, kamoli da će to bude tako uspješno. Realno, zaista nisam imala pojma. Ja sam konkurisala kod izdavača misleći da to radi se kao što se i ovde radi. Međutim, taj model print on demanda gde bukvalno oni nemaju nikakav trošak, nemaš ni ti nikakav trošak Da. da napraviš nešto i da postaviš tamo i zarađuju jedna i druga strana je fantastičan. To je nešto najpametnije što je neko napravio. Uzeli lepo, napravili standardan obim knjige ili kako već hoćemo to da nazovemo i oni štampaju, naručio jedan ili 1000 komada. Njih to ništa ne košta. A i tebe ništa ne košta, nemaš pedancije s tim izdavačima, sa ovim, sa onim, znači sve je s posla gotovo gore. Sad smo završili istu knjigu za jednu moju, kako se zove, za jednu moju klijentkinju. Znači, bukvalno potpuno su promenili publishing industriju. Bila to knjiga ili bilo koji drugi e-commerce proizvod na Amazonu, u stvari funkcioniš na isti način. Tvoj zadatak je da dovučeš trafik na tu stranicu. Kako ćeš to da uradiš, zavisno od pozicioniranja na socijalnim mrežama. To je Naravno. toliko, toliko lakše sistem. Ja sam napisao svoju knjigu Zatvaranje 7 nivoa prodaje 2018. godine i prodao sam je više za nove studente i ljudi koji su pratili kroz socijalne mreže, ali taj sistem gde ti moraš da oštampaš i da odeš da te to oštampa, pa da se skladišti sve te knjige, pa da ti to zaangažuješ neko ko će to da šalje, pa će to da se promijeni zakon u, ne znam, Srbiji, Crnoj Gori, kako ćeš morati da imaš račun da si ti to oštampao, a to je staro više od 5 godina. Pa onda ti prave problem oko toga. Pazi, to je mene bilo fascinantno. I on se je rekao, što imamo taj dio što je ostalo, ostaće samo posebnim ljudima koji su rezervisali, a ostalo radimo samo PDF. Pa da. Radimo, ili radimo na Amazonu da radimo to print on demand, pa onda kad se ono kupi, koliko god, i da im treba 50% da uzimo i od toga najmanji problem, samo da ima ja manje svoju posto. Knjigu naručim sa Amazona i zovu me sa aerodroma, pitaju me kakav je to uvoz. I Da. onda je bila igranka opet dogasivanja da je to moja knjiga i da to nije uvoz. Ali da, sve je komplikovano. Da, to je mene nevjerojatno. I onda nije moraš tržište da ovo dokažeš dovoljno da si dobro ti, i fleksibilno za te stvari. što je mene nerealno bilo, da ti moraš njima dokažeš da si ti autor knjige. Znači, imaš sve svoje napisom, ti kod da moraš da napišeš to na papiru olovkom. Razumijem šta je njima sve više potrebno ti papira. Onda, ali to opet zavisi. Nekad ima neki crnik koji je jednostavno, nešto mu je dan loš, a ima ljudi koji su jednostavno, ne pravi neke velike probleme. I onda to mi, kad su mi rekli naši ljudi koji su u Beogradu, kažu, kad pošalju iz pošte, oni neko, po nekom novom zakonu imaju, traže račun koji si ti oštampao prije 2018. godine, to više nema. To, jer tada je to sve išlo normalno, Yes. Promjena zakona. Kažem, mene draže da se mi okrećemo više na PDF formatu nego da idemo samo na štampanje. Pa ćemo na Amazon, i onda će, to smo bacili na Amazonu ovaj PDF, pa ćemo da imamo to da printovanim dan, da bude bar tako. I da probamo sa nečim novim, ali to je spas što se tiče svega. Znači, inače, ne bi mogo da Pa da, zamislim. ja sam je zato i registrovala u zavodu da bih imala dokaz o poreklu. Da. Nisam ni znala da je to potrebno, ali to se sve uči tokom
posla. I sad recimo ta knjiga je fizički proizvod ili je elektronski proizvod. Moj coaching je elektronski proizvod. Kursevi su elektronski proizvod. Mastermind, mentorship modeli su elektronski proizvod. Sve su to proizvodi koji mogu da se prodaju svuda Da. Ako znamo kako da dovučemo trafik, gde treba da ga dovučemo. I Pa to je jedina ono poenta. Što je danas najbitnije bilo za proizvode ili usluge, da imaš, što bi rekli, pažnju na socijalnim mrežama. Znači, ta pažnja, taj reč ljudi koji doveneš, znači to je, ako znaš da to kasnije prodaš, kasnije to što imaš da prodaš, da li to proizvod, da li to uslugu ili što god, znači bitno je da opet i razumiješ i platformu i profil ljudi koji su na različitim platformama. Ja, znaš da je ranije ono bilo na Facebooku su bili svi, pa onda je se otvorio jednom Instagram, pa su na Instagram prešli kao mlađi, ovdje bi to bilo kreativnije, a na Facebooku su ostali ozbiljniji, to je kao sad nešto ozbiljnije profili, pa onda TikTok dolazi opet mlađa generacija, ali to se sve mijenja, jer danas je i ozbiljan čovjek koji je u biznisu voli dođe na TikTok i da pogleda neki zanimljiv video da ga nasmije. Yes. Ali samo što je stvar u tome što on, na primjer, Amazon sam po sebi je opet ima te decision, to bi rekli decision maker, je kupci koji oni znaju zašto su na platformi. Oni su tu da potroše novac i da kupe nešto za sebe. Dok ti kroz socijalne mreže praktično moraš da uzurpiraš njegovo vrijeme, da ga ometeš, da mu pokažeš proizvod, da ga zainteresuješ i on kasnije da klikom ode nekoliko koraka više da bi registrovao, da bi nešto kupio. Znači, tu je dosta trafika se gubi. Zato je bitno da znaš kako da gradiš lead magnet i da sačuvaš mail koji bi kasnije kroz promociju mogao da prodaš ono što nudiš. Tako je, tako je. Znači, to je suština. Jer kasnije, jer ako se ti oslanjaš samo na platformu što si rekla i na broj pratilaca ili uopšte brende ili kompanije, to se danas izgasi, promijeni se neka pravila, ti si nestao. Pa bilo je ono, yes. Bio neki switch, nešto je bilo na Instagramu, nešto je bilo, pa je bilo, mislim da je bilo prima korone i neka pravila su bile, pa su dosta influencera odjednom, ne, to je bilo ono kada je Instagram shut down, bio je Oh, na dan, dva, i se sjećaš, pa su onda one koji su gradili čita život oko toga i biznis i promociju proizvodi i usluga, jednostavno su zapali u paniku kao da više ne postoje. A to je zato što ljudi grade pogrešno, nemaju mailing listu, to što govorimo svoj vrijeme. Ne gradiš za svoju mailing listu da imaš svoje vlasništvo, jer budućnost e-commerce i uopšte Amazon biznisa ostaje na onim malim mikro ili makro brendovima koji imaju vlasništvo, vlasništvo nad kupcima. Znači, imaju svoje kupce, imaju bazu podataka svojih. Moramo imati CRM, da. Zato ja kažem, apsolutno. Sve je to lepo kad se napolju priča, kako da kažem, kad pravimo content, gledamo da to što bude zanimljivije, da pokažemo sve što smo uradili i tako dalje. Ali iza scene mora biti sistem. Da. I ja se stalno ponavljam, znači mora postojati sistem, sistem regrutacije, sistem zadržavanja tih klijenata, CRM koji vodi računa koji je to klijent, koji je tag dobio, šta je tačno kupio, u koju email sekvencu je došao, šta mu nudim. Ja ne smijem nuditi klijentu koji je kupio proizvod isti taj proizvod, znači ja moram da ga diferenciram po tome šta je kupio na neki način da mi uđe u neku drugu sekvencu. I zbog toga svaki funnel ima svaki svoj korak i svaki taj korak ima svoj tag i svaki taj tag određuje meni znak, taj klijent je kupio to. Ishodno tome mu nudim nešto drugo po drugačijoj ceni što ide dalje i što se dalje vrši regrutacija. I moramo imati određenu paletu. Ja znam da u e-commerce može biti statičan, možemo imati različite proizvode, možemo imati kolekciju istog proizvoda različitih tipova, možemo imati svakako neke stvari. Ali to pruža toliko širok spektar mogućnosti upsela da je to neverovatno. Ljudi obično zaborave, ako su prodali nešto, na tome se završi. Ne sme na tome da se završi. Mora odmah da mu se nudi neki upsell. Ako je rekao da on neće, mora da mu se nudi downsell, jer smo ga izgubili u tom toku ako nismo pokrili svaku moguću opciju. I zbog toga sad dosta dobro rade te shop verzije aplikacija koje god web platforme, ali mislim da ako je servisni biznis u pitanju kao što je u mom slučaju, ja mogu da imam servise recimo na Udemy-u ili na Kurseri ili bilo gde dolaze ljudi da traže to, da. Ali ja moram imati lični brend i moram imati svoju platformu. Ne mogu se samo tamo plasirati jer su to low cost stvari.
A na LinkedInu je dobra stvar što su high ticket klijenti u pitanju. Znači, tamo će se prodati high ticket ponuda. High ticket ponuda će se neće prodati na Instagramu. Daću ti primjer, slobodno. Recimo, ja sam dio jedne, to se zove GLG Member Experts, platforma koja objedinjuje i firme i korporacije, a na drugu stranu i eksperti različitih oblasti. Praktično, kad nekoj kompaniji treba usluge ili neki brief da odrade neki survey ili šta god, da odrade ko sa nekim koji iz te oblasti stručan, na osnovu naravno njegovih rezultata, oni bukiraju pozivi to i ti pozivi su jako dobro plaćeni. Ono što naši ljudi ne znaju, recimo na osnovu toga CV oni ti daju predloženu cijenu odnosno na konkurenciju, a kasnije sa završenim zadacima ti možeš da rasteš sa svojim cijenom. Ja sam prvi put saznao za, recimo, za to kroz LinkedIn. Tako što sam u inboxu dobio od kompanija iz Amerike ponude tada za $370 po satu da odradim konsultacije sa njihovim klijentom. Jer oni su, kaže, ako si na GLG Member Expert, da sam ja prvi put angažovao sve to i krenuo sa svim. Ja uvijek kažem mojim prijateljima, otvorite koliko možete, prođite registraciju, pa kasnije, naravno, osnovu vaš CV, upgradeite vaš CV, slobodno vašim uslugama i sve to, dobit ćete uvijek neku ponudu za to. Znači, to je ono što je meni LinkedIn otvorio oči na neke stvari, a toliko uopšte nisam ni toliko zastupljen, da kažem, LinkedIn nisam iskoristio niti 1,1%, 0,01% možda. E, to već se nešto desilo. Meni se u stvari desilo da kad sam počela da se pojavljam na LinkedInu, Goldman Sachs se javio i htjeli su da me regrutuju za poziciju u Londonu za lead programera tamo. Ja sam bila majka tad, sin mi je, mislim i sad sam, ali sin mi je tad imao godinu i po dana i nisam mogla da, morala sam bih njega da ostavim i da idem tamo, nisam mogla to, ali sam bila dovoljno slobodna da regruterku pitam da li postoji neka opcija, jer oni su najveća svjetska investicija banka, ja kapiram da oni sigurno imaju te programe, da ja razvijem nešto svoje, a da mi oni pomognu u tome. I ona je rekla, mi imamo jedan program za preduzetništvo koji traje 12 nedelja i ti ako to završiš u tom roku, nećeš morati da platiš, bit ćeš sertifikovana i možeš da nastaviš da radiš kao naš alumni član. I ja sam rekla, dobro, i učila sam i dan i noć, završila to za tih 12 nedelja. I to me je u stvari lansiralo, jer je dovoljan jedan veliki brand. Kada se jedan veliki brand, kako da kažem, da ne kažem zalepi, nasloni na nas, ostali veliki brendovi vide to i prate taj trend. Bio je dovoljan samo taj jedan detalj, a oni su me našli na LinkedInu. Znači, oni su bili prvi koji su me našli. Kad sam pitala zašto traže ljude s naših prostora, zato što mi nije bilo jasno, ona kaže da oni idu toliko daleko u istraživanju da su tražili ljude gde su živjeli Tesla i Pupin, i da smatraju da na ovim prostorima postoji jako veliki kapacitet inteligentnih ljudi i oni bukvalno žele da regrutuju ljude s ovih prostora. Eto, to nama, na primjer, ne bi palo na pamet, ali ne može ako nisi tamo, ne može ako nisi to, jel, postavio da budeš bar malo vidljiv, da budeš prisutan. A posljednja stvar koja mi se desila, ja sam pravila AI workshop u septembru i to su vidjeli ljudi iz Scale AI-a. Scale AI je kompanija koja radi direktno sa OpenAI-om. Oni su napravili ChatGPT pre nego što će Elon Musk napustiti OpenAI. Sad ne smijem da govorim detalje jer je takav ugovor, ali su me angažovali da treniram AI na srpskom, pošto nije dovoljno dobar povrat i rezultat informacije na srpskom. Samo zato što su vidjeli da sam radila tu radionicu. Dakle, ne postoje ograničenja uopšte, niti znamo ko će da nas vidi, ni kad će da nas vidi, ali ono što ja volim da kažem je da sam ja oduševljena činjenicom da je toliko neograničena mogućnost, posebno na toj mreži, da je to prosto neverovatno. Ja bukvalno ostanem onako nekad zatečena. Sad sam za vikend, Ujedinjene nacije su me angažovale da držim workshop za Girl Up fondaciju, devojke koje sad završavaju fakultete koje su pri Ujedinjenim nacijama. To se desilo na LinkedInu. Također Ujedinjene nacije Women Expo, to se desilo na LinkedInu. To su sve sad posljednje neke stvari koje se dešavaju. A pri tome ja nisam poslala ni jednu jedinu poruku.
nego sam samo otvorila profil i content ide svaki dan. Koliko mogu, ne budu baš svaki dan, ali bude, Da li bude je vrlo često. content koji plasiraš na LinkedInu isto povezan sa Google Search, kao što je TikTok Jeste. recimo? Jer to je Jeste. bilo, ranije na primjer TikTok nije bio i onda kad koristiš hashtag, to je kasnije Google sa napravi to neko, kako se zove, već taj ugovor sa njima. Backlink. Da, i onda su one praktično sve se nalazi kroz ovo. Ako je public profil, moramo voditi računa Da, da je ako je public public. profil. Ima još jedan, ajde uslovno rečeno, tajni znak, to je social selling index na LinkedInu koji nam jasno govori gde smo u svojoj mreži. LinkedIn.com/sales/SSI i daje nam 4 glavne karakteristike ličnog brenda, našeg načina povezivanja, content kreacije i engagementa i daje nam procenat. Znači, u kojoj se industriji nalazimo, jer ako mi kreiramo kontent, a nalazimo se vezani za pogrešnu industriju, nismo ništa uradili. Znači, u kojoj se industriji nalazimo i kako nam se kotiraju ova 4 glavna segmenta LinkedIn-a. Zato što 48% je veća šansa prodaje ako je viši social selling index. Jer LinkedIn, nas koji imamo visoke, a moj u 1% industrije, coaching i trening industrije, u 1% moje mreže. Koja je izuzetno jaka, daje veći visibility. I onda praktično mi imamo 100% visibility. To znači ja sam nešto postavila i 30.000 ljudi, ako se nađu tu, videće, nema nikakvog ograničavanja visibility. Ali nam lepo tačno kaže, ovo ti je na ovom nivou, treba da poradiš na tome, ovo ti je na ovom, treba poradiš na tome. I da nam instrukcije kako to da uradimo i kada pušujemo taj SSI da bude sve viši, onda mi imamo veći reach i možemo da ostvarimo bolji rezultat. To je odlično. Pogotovo sad, da čovjek koji je početnik uopšte u e-commerce i online biznisu uopšte, sa pojavom AI, ti si opet ekspert za te stvari. Reci mi, šta je to što ljudi treba da skrenu pažnju kada kreiraju svoj online biznis? Znači, šta je to što bi mogli da urade kako bi povećali tu, uštedjeli vrijeme i povećali produktivnost korištenjem AI, ali na pravi način da znaju to neku fondaciju svega na šta mogu da se fokusiraju prije svega kada počinju da dolaze u taj svijet i uopšte e-commerce ili promocije svojih kompanija kroz korištenje AI. AI je recimo meni za radionicu koju sam spremala bez podrške veštačke inteligencije je trebalo za 8 nedelja promocije 2,5 meseca. To znači svakodnevni kontent, newsletter jednom nedeljno i podcast epizode jednom nedeljno. Sa AI-em, a objasnit ću šta sam koristila i kako sam koristila, sam isto to proizvela plus LinkedIn newsletter svaki dan plus blog svaki dan i plus nije bilo 8 nego 10 nedelja kontenta za 2,5 nedelje. A da je zvučalo apsolutno kao ja i da apsolutno nije bilo nikakve razlike. Bilo koji alat koji se koristi, koji ima backend u veštačku inteligenciju, koristi istu bazu. Tako da oni koji kažu napravili smo veštačku inteligenciju na srpskom, nisu napravili veštačku inteligenciju na srpskom, napravili su korisnički interfejs koji prevede na srpski jezik. I ja ne mogu, vidjela sam neke reklame i ja zaista... Ja sam zaista... to vidjela, sam stavio da nisam zainteresovan, jer vidim o čemu se radi, kako moliš. On ima translator tool, ja recimo koristim Lead Pages koji je tool koji... je naučio najbolje načine kreiranja kopija za landing stranice i na svim svetskim jezicima radi, ali to je translator, ti to moraš da središ. Zato su nas sad angažovali da peglamo stvari na maternjim jezicima da bi stvarno vratio dobar rezultat. Osnova je na engleskom, baza je jedna i bazu niko ne može da pokvari pod navodnicima. Znači, ChatGPT 3.5 je savršeno dobar alat. Ne treba nam ni bolji od toga, jer su sve ostalo plugini koji opet rade na istoj bazi. Mi samo treba da znamo kako da istreniramo 3.5. Kada otvorimo jedan chat, on pamti samo u okviru tog chata. Znači, ako otvaramo drugi chat, on je već sve zaboravio. To je dobro, jer znači ne možemo mi da utičemo na osnovnu bazu, jer kad bi mogli,
pokvarili bi ljudi sve, definitivno. Ono što je važno kad se otvori taj chat je prvo da znamo za šta će nam eksplicitno samo taj chat koristiti. I recimo, ja sam krenula ovako. Ovo je moja medijska biografija, paste medijsku biografiju. Za 2 minuta ću te pitati da mi pomogneš da kraftujem workshop za veštačku inteligenciju, ali pre toga me pita i na osnovu biografije sve što treba da znaš o meni i o mom poslovanju. I ja sam dobila spisak 10 pitanja o sebi i 10 pitanja o mom biznisu. Meni je trebalo pošteno mnogo vremena da ja odgovorim na ta pitanja. Kad sam mu odgovorila na sva ta pitanja, pitala sam da li imaš još neka pitanja. On mi je još pitanja postavio. Znači, prvo sam ga istrenirala i naučila sve o sebi i sve o tome šta ja radim, koji su moji proizvodi, dala mu linkove svojih stranica. Sve je naučio. I onda sam rekla, ovo je skript mog TEDx talka. To je način na koji ja govorim. Molim te da naučiš to i da to bude stil kojim ćemo kreirati sve ono što ja treba da kažem. A ovo je, i onda sam iz svoje knjige uzela 2 poglavlja, način na koji ja pišem, nauči to i to ćemo nazvati writing style i na taj način ćeš mi kreirati pisani kontent koji treba da objavljujem. I onda je on praktično naučio. Ja mu kažem, sada zamisli da si content kreator sa 15 godina iskustva i u mom writing stylu napiši mi kontent za sljedeću podcast epizodu. Ja to dobijem za 2 minuta, ubacim ga u 11 Labs, 11 Labs to pročita kao da sam ja, dakle to ne radim ja, i automatski ga plasira kao novu podcast epizodu. Tako da sam ja imala unapred 8 podcast epizoda spremljenih za 16 minuta. To je time saver, nema što. Ja i također koristim i, ono, baš sam gledao jednom Amerikanca, mislim da je bio neki podcast, je priča o tome gdje možeš da ga edukuješ o svojim radnicima, mm-hmm. o njihovom dostignućima, uopšte kao ako što si rekla o sebi, o svom profilu, sve kako bi on mogao da zapamti, čak i nagrade, ili šta god imaš, kako bi kasnije mogao da ti da specifičan task ili nešto što bi taj profil toga tvoga radnika mogao da odradi na najbolji mogući, kako bi bio efikasan u svom domu i napravi kompletan biznis plan za recimo za mjesec mm-hmm. dana ili šta god. Znači, mm-hmm. to je mene fascinantno bilo. To što kažeš, jedan čat je vezan za jedno, druga čat, mm-hmm. znači treniraš ga kroz jedan čat. Jeste, i to si super pomenuo jer sam ja to radila, imala sam priliku da sarađujem s nekim. Ona je javna ličnost, pa neću pominjati o kome se radi, ali ja sam nekako tu, nisam baš osjećala da smo dobar fit. I onda sam ja lepo pitala, ovo sam ja, a ovo je ona, kakve bismo mi bile kad bismo radile zajedno. Nemojte da radite. On je rekao, super ako bi svaka radila svoje. Tako da, odlično. Definitivno čovjek zna o čemu. Što bi rekli, i ChatGPT ima dušu. Da, baš tako. Ne, to su stvari koje su, to je posljednjih godinu dana jako dobro stvar. Recimo, ja sam, imam iskustvo iza sebe, radio sam za američku kompaniju Steiner, sad je to Onboard Spa ili One World Spa, jedno od najvećih kompanija koje drže 80% spa centara na luksuznim kruzerima, kad sam reći. Da sam tu počeo kao fitness trener i onda se svojom prodajem dokazivanje ti dobiješ poziciju, naravno, kad, odnosno na druge trenere, tu ima 150 nešto kruzera. Ja sam jako kratko vrijeme dobio od asistenta do menadžera, za 3 mjeseca sam postao menadžer i poslat u Aziji gdje sam na Costa Victoria dobio zadatak da postavim, da vratim revenue koji smo izgubili posljednje 3 mjeseca sa prethodnim menadžerom i da postavim spa na opet nekog u top 10, gdje sam ja za 22 dana postao najbolji menadžer u Aziji na svim kruzerima italijanskim i na svim kruzerima koji su prodali tim azijskim vodama u tom periodu. Ono kasnije da ide Indija i Evropa, gdje sam dobio opet nagradu za najboljeg salesmana u toj kompaniji kao menadžera. Ja sam opet morao da držim i te seminare, nekad kad fitness trener ne odradi dobar posao, pa ti moraš da imaš taj speech i da ljudi uopšte povežeš se sa kupcima da bi mogao da im prodaš nešto. Ti nisi imao tada vještačku inteligenciju da ti da brief koji mene bi bilo jako korisno. Nego smo imali, mi smo prošli tu neku akademiju u Londonu i imali smo svoga mentora za prodaju i oni imaju svoju skriptu i ti se držiš te skripte kako je napisano na 2 stranice, ali onda ti daješ svoju energiju. Znači, možeš, koliko god da ti je speech, da ti je tekst dobar,
ti moraš da daš svoju energiju na taj govor da bi neko mogao da kupi nešto tebe. Tako je. Jer ljudi, kupci, kupuju tvoj personalitet. Zato je jako bitno da kad prodeš i proizvodi na Amazon, ja kažem našim ljudima, to je kao onaj sales pitch, kad gledao si vjerojatno Shark Tank i one stvari. Znači, tih 60 sekundi, taj sales pitch koji imaš, to ti u stvari tvoj deskripcije proizvoda koju imaš na Amazonu. Znači, moraš kroz taj storytelling da zainteresuješ nekog da će da kupi nešto. A onda kroz te vizualne slike koje se poklapaju sa tvojim benefitima koje objašnjavaš, da prate jedne drugi, da se mimo ulazi, kako ne bi zbunio odluku svoje kupce. E tu je ono što nije bitan koliko je veliki tekst, nego koliko imaš, koliko benefita ti uopšte daješ kupcima. Znači, to je ono Yes. što je najbitnije. Da bude I kratko, slatko. sad mi je super što si pomenuo Shark Tank, zato što Kevin Harrington je jedan od pokretača uopšte Shark Tanka i njega sam ja upoznala na LinkedInu, zato što zajednička naša prijateljica je njemu bila mentor za razvoj na LinkedInu. I pre dva dana sam bila gost u Sharkpreneuru kod njega, odnosno kod njegovog kolege koji snima to. I to je otprilike podcast koji traje, ja ne znam da li je trajao više od 10 minuta. To je nešto neverovatno. To su ona speed pitanja na koja ti moraš odmah da daš odgovor, jer bukvalno je sve tako. A tako je i Shark Tank bio napravljen, tako je bio koncipiran. Ali recimo to je još jedna od konekcija koja je došla tim putem. Kako bih ja uopšte odavde na bilo koji način se povezala s Kevinom Harringtonom, ako ne na LinkedIn. Mislim, to što si sad rekao je najvažnije. Energija je u stvari najvažnija. Energija je ono što prodaje. Ljudi vole da vide ko je iza svega toga i zbog toga je, i bez obzira što je e-commerce, linčani brand jako važan i to je segment koji ljudi izostavljaju. Stavljaju proizvod umjesto sebe ispred, jer Elon Musk je Elon Musk i on ima 14 kompanija, sad već 16, ali je sve to on. I nažalost svet ide u tom pravcu da se veliča taj neki, uslovno rečeno, kult ličnosti, ali ne mora da se lični brand formira na takav način. Može da se formira na lep način, a da daje mnogo bolje rezultate. Jer onda oni kažu, e da, to je, aha, znam njega, od njega ću uzeti. O tome se i radi. I sve se vrti oko toga da si prepoznat i da ljudi prosto žele da radi s tobom, ništa drugo. Da, to je bitan uopšte marketing, da znaš kako da održiš marketing prije svega na sebi. Taj marketing na sebi, to je i ono što kažu, utisak koji ostaviš, prvi utisak na sebi, to je ono što... Ali i najveći rizik. Jeste. Najveći rizik, jer ako nešto zbrljaš, a ti si... ako si ti brand, onda je problem da ti to, da ti to resetuješ. Dok je, kod proizvodi to ide drugačije. Ali u tebe ne možeš da pomiriš sliku o sebi. Osim da radiš plastičnu operaciju. Pa da. Znaš, tako da ima to i svoje ovako. Ove, s neke druge strane. To je. Reci mi, ti imaš također i kurs vezan za LinkedIn ili imaš... Je li to specifično, je li to uopšte na engleskom ili to ima za naše ljudi koji mogu također da za sad je, za sad je na engleskom, sad ćemo ga launchovati ponovo. Napravila sam program od 5 modula koji pokriva sve što je potrebno za LinkedIn i isti taj program je uključen u Business Accelerator koji pokriva još nekih stvari vezanih za biznis razvoj. I baš treba LinkedIn, ovoj LHM Akademiju da launchujemo sa novim materijalom, pošto su se stvari promenile pa sam sve ažurirala. Za sad je sve na engleskom, ali planiram da kad to krene sad s ovim putem da mapiram to i da napravim na srpskom, pošto to sad već se ljudi interesuju, tako da bi bilo zabavno da... Ima dosta naših ljudi sigurno koji uče i na engleskom, jer to je kod naši ljudi dosta i znaju, naravno, engleski. Znaju, da. I uglavnom ljudi s kojima ja radim uglavnom znaju, tako da im ne smeta. Tako da jeste, imam snimljeno. Imam i program koji je coaching tipa kada ja radim s ljudima, zavisno od toga što im je potrebno, ali sve što je generalizovano, što može da se nauči, se nalazi u snimljenom materijalu. To je odlična stvar. A reci mi, je li i kroz taj kurs isto radiš i konsultacije sa njima ili to radiš i to je samo snimljeni materijal, tako? Ovo je snimljen materijal, da. Paket sa coachingom obuhvata taj materijal plus 4 sesije kada odluče da rade sam. Odlično. Pa vidi, ja kad sam kreirao prvi put, kad sam spravio ove naše, ja sam gledao, kažu mi drugari, zašto ne praviš na engleskom, jer dosta tih
opet je veći opseg i kupaca i ljudi koji su u online biznisu, ali našem tržištu zaista fale koučevi, mentori ili neko ko će to da Jeste. radi na kvalitetan način i da ljudima objasni to, jer dosta kurseva su izvika, ne samo izvika, nego su ljudi, dosta ljudi se uplete u to promocije kurseva, preprobavanje znanja, ali ljudi ne razumiju da je imati kurs danas je informacionu arbitražu u velikom dijelu. Znači, osim onoga što imaš, daješ svoju sliku i svoje viđenje, ništa od toga nije više ni tvoje. Jer svo to znanje dolazi od nekud. Znači, ti daješ svoju sliku, daješ svoju, i onda to je ono što ovaj ljudi što i ljudi ne razumiju ili ne znaju, ne možeš da objasniš običnim korisnicima. Znači, ti gledaš, daješ svoju sliku, ovaj, ali moraš biti sa ljudima, moraš zaista, ako radiš mentorship, ti moraš da imaš emociju prema ljudima, prije svega to je najbitnije. Znači, ljudi moraš da razumiješ. Nije samo svrha dati kurs, kurs je najlakše dati. Ja sam, mi smo naš kurs koji je bio to, dali smo ga potpuno džabe. Znači, za razliku od ranijih godina, kad sam vidio kako ljudi ovaj uzimaju neke kurse koji zaista nisu, jer mi smo dio recimo seller sistema koji smo od ranije godinama bili, moji drugari koji su jako, možda bi bilo dobro i da budeš i na tom podcastu kod njih, ovaj, to ćemo da vidimo i da ti damo i kontakt i sve to, ovaj, taj način na koji mi radimo nije izmišljanje tople vode ili nemam pojma čega, već kako Amazon jeste, kako algoritam jeste. Znači, da li ćeš ti to pratiš kroz mentorski program ili kroz kurs ili da učiš inter pa da učiš kroz svoj, to je apsolutno, sad opet, da li ćeš ti to zvedeš na jedno mjesto da zakupiš sve informacije i da opet dobiješ neko autentično, neko drugačije viđenje od tvoga mentora, to je tvoje stvar, znači zato To se plaćaš svodi na mentorship, isto. tako je, sve se svodi na isto, ali ako ti odeš i samo učiš na YouTube-u, ja vjerujem da ne možeš tako lako da nađeš baš te filtrirane informacije koje su na jednom mjestu kao što možeš kroz neki mastermind ili jako dobar kurs da vidiš. Jeste, pa to me to i služi, jer ja sada praktično ako radim sa nekim, znači moj coaching je od 4 do 12 sesija, ja pakujem u to 7 godina svog iskustva svakodnevnog, tako plus 15 godina iskustva programiranja. I zbog toga je to tako. Dakle. Znači, neko je došao i na gotovo dobija ono što radi. Tvoj rad od 7 godina, tvoje viđenje nečega što je poznato industriji, ali on na taj način ne može imati taj pristup tako, mislim da vidi tvoju sliku i tvoje iskustvo, tvoje gledanje na to što... Yes. Moj prvi mentor je bio Brian McGill, njega sam pomenula, koji je imao reach veći od Oprah i Lady Gaga zajedno. On je čovjek napravio osmocifren biznis prodajući svoju knjigu. Dakle, nominovan je za Nobelovu nagradu za mir 2 puta. Napravio neverovatne stvari. On nas je učio ličnom brendiranju. Kad me je pozvao u svoju thought leadership školu, to je bilo 30.000 dolara tada. Ja to tada nisam mogla platim, nije bilo nikakve šanse. Nego sam mu objasnila odakle sam i kako je to tako izgledalo ovdje i on me je stipendirao. Tako je krenulo. Druga mentorka moja ima membership site, grupu, platformu, kako god hoćemo to da nazovemo. 9.500 nas joj plaća 30 do 50 dolara. To je pola miliona mesečno. Naravno da ću učiti od nje, naravno žena očigledno zna šta radi. I takvi mentori su se ređali. Sad ja kad upakujem svo to iskustvo, to je ono što ja nudim. Ja sam htjela da radim odmah ovdje, međutim neki pametni ljudi su me posavjetovali na startu i rekli su hajde ti prvo napravi nešto veliko tamo, pa se onda vrati ovdje pod navodnicima jer te neće slušati drugačije. I onda sam ja zacrtala da to bude Forbes i bilo je u smislu da najbolje ću ti stići na Forbes. Da, hoću stići na Forbes jer znam načine na koji se radi to i na koji način se stiže do tako velikih platformi, odnosno da. Ja u Fičera. I jesam objavila već 7-8 puta na Forbesu u posljednjih 7-8 mjeseci. Sve može da se postigne, ali ja kažem prva stvar šta god da se radi, mora se graditi lični brend. To je jer apsolutno. Je kredibilitet taj koji priča za nas. Kredibilitet je taj koji će učiniti da se ne mora prodavati, nego jednostavno ljudi žele da kupe jer si to baš ti. Jest. Kao tvoja priča koju si sad ispričao o svim tim uspesima na kruzerima koje si postigao, to je fantastična priča. To je brand priča.
I to je ono što je visok kredibilitet, da neko veruje da ćeš ga ti naučiti da može da postigne takav rezultat. Tako je, to je ono kad ti, recimo, ono što je bilo fascinantno i ljudima, recimo, ja sam dobio da radim na kruzerima gdje nisam pričao taj jezik. Recimo, bio italijanski jezik, gdje su putnici bili Francuzi, ali samo zato što sam u svom CV-u imao znanje njemačkoga i engleskog, kompanija je mislila, on je sposoban da nauči više, mi ćemo njega da pustimo na kruzer gdje imamo veći broj stranih kupaca. To je njihova američka logika, što je mene bilo, ja sam se ljutio na početku jer sam pisao mailove, zašto je to tako, jer hoću da radim sa onima koji mogu, recimo Holanđanima, i mogu njima da prodam. Da bih ja kasnije pod pritiskom naučio italijanski i francuski u svijetu koji mene bio potreban. Što je bilo, ali prvih mjesec dana meni je bilo ono da ti naučiš da držiš seminar, jer neko neće ni da sluša tvoj engleski jezik. Onda ti moraš da se udvaraš publici tako što naučiš, ne mora da bude fluent, ali da naučiš i da svojom željom da naučiš i kad kažeš reči, kad pogriješiš, oni će da te zgotive. Jer će onda da više da imaju povjerenje u tebe. Ja sam se mnogo plašila u početku kad sam krenula i tad mi je baš Brian rekao, mi volimo kada se neko trudi da priča naš jezik. Tako Vi je. se plašite zato što mislite nešto niste dobro rekli, a nama je to predobro zato što se ti trudiš. I onda sam ja obrnula tu sliku u svojoj glavi i nastavila tako. Pazi, evo, daću ti primjer. Recimo, na italijanskim kruzerima, Italijani su najgori što se tiče engleskog jezika. Znači, ti moraš da pričaš italijansku verziju engleskog jezika da bi se razumio sa italijanskim oficirima, prije svega. Jer ako pričaš taj tečan engleski koji si, recimo, naučio Oni kad ne sam bio, razumeju. oni ga ne razumiju. I onda ja moram da budem u tom žargonu da bih mogao da prodam nešto tim italijanskim kupcima ili francuskim kupcima, kako god. I onda, a ti to onda izgubiš svoj fluent engleski jezik ako se zadržiš na tom. Ali to je ono što ljude zavole, ljudi zavole tebe i to je to. Znači, to je taj branding koji ostaje. Jer ti ako brandiraš samo firmu ili samo neki posao, to se svi ugasi, ali ti ostaješ. To je ono što je... Ili Zato ga prodaš u krajnjoj liniji. Ako prodaš biznis taj Tako koji je. si napravio, ti krećeš iz početka, ali mnogo lakše krenuti iz početka ako se već Jesi, zna ko si. Oni ni tako ne je. znaju da si ti to prodao, samo si okrenuo na drugu stranu Tako je, i to tako je. si opet ti. Tako je. Zato kažem, recimo, i uopšte kad gleda čovjek taj mali mikrobrendove na Amazonu, taj storytelling što sam pomenuo na početku, dosta ljudi, čak i kroz te neke priče o familijarnim poslovima, naprave jako dobru prodaju, jer ljudi, kupci se osjete sa time, još Rezonans ako je njemu. senzitivniča, koja je osjetljiva, recimo za djecu, i onda kad se posveti nekog, recimo imali smo studentkinju tu koja radila proizvode, koji radi proizvode za djecu. Razumiješ niču i daš svoju dušu da stvarno hoćeš da pomogneš. Jer danas u e-commerce-u ti ćeš naučiš algoritam, ali da bi kada dođe ta ponuda pred kupca i kupac kupi proizvod, ako tvoj kvalitet i to tvoje što si imao rešenje ne daje benefit tvom kupcu, taj biznis ne može da bude održiv. Najgore je imati dobar marketing koji A nije najgori potkrepljen proizvod. dobrim proizvodom. A To to je i suština, recimo, što dosta ljudi ne obraća pažnju, taj sourcing prije svega i uvoz robe i pronalazak najboljih fabrika i konekciju koju možeš da napraviš sa fabrikama. Ja često govorim mojim studentima, kad zoveš fabriku ili menadžera njihove prodaje, pozovi ga na Skype, pozovi ga na kameru, predstavi se taj dan, postavi se, nije strašno, napravi malo košuljicu, obuči nešto, samo čisto da budiš, da vidiš tu poslovnu sliku. Ti ne moraš da budeš multi-million dollar seller, znači možeš da napraviš domen, samo landing page, jedan under construction, šta god. Ali tvoje priče i konekcije s njim može da ti napravi i dobre benefite, uopšte sa kompanije za proizvodnju, da te postavi na redu, znači sve to kako ti se odnosiš prema njima. Pa To je... najbitnije je ta ljudska konekcija, human to human connection, i to je ono što baš na LinkedInu i dominira. Zato što nije uopšte pitanju ono game of numbers, nego ljudska konekcija. Ja znam da su nas učili kad smo nas spremali za TEDx i za ostalo da je Oprah recimo genijalna u tome da rasplače svoje goste.
Kad se malo bolje pogleda i tačno je to, jer bukvalno ide na tu emociju da Da. pogodi priču i zato i jeste tako uspešna. Emocija će triggerovati kupovinu ili potreba, nešto od ta dva. Ali ako on primi nešto što nije zadovoljilo tu emociju ili potrebu, onda smo sve džabo uradili. Jest. Tako da ne sme lični brend ako iza toga ne stoji ono što smo obećali, to nikako. To jeste, to je nema što, čovjek kako ako dušo nešto predstavlja, onda nije to point toliko prodati, znači to je ako je, a pogotovo ako znaš avatar svoga kupca i znaš kako da mu to je najbitnije da čovjek zna da objasni benefite svog proizvoda. Znači ako znaš svoj proizvod, ti možeš da ga prodaš. Znači, ovo nema veze što sad govorim sa primjer što sam radio na Pluzeru, odnosno na primjer koji radimo e-commerce i sve to, ali suština je ista. Ja da bih prodao proizvode svoje kao fitness trener tada, te detox program, ja sam morao da ih studiram. Ja bih uzeo svaku kutiju, pročitao svaki ingredijens i što je bilo mojim mentorima zanimljivo, ja bih našao na internetu slobodno vreme neki možda zanimljiv ili neki način zastrašujući primjer šta bi moglo da bude ukoliko se to ne odradi detox kako treba ili neke stvari koje možda ljudi ne žele da vide. Zašto je to bitno i zašto je takav način iskreno uopšte dobar tog proizvoda, zašto je dobro za čovjeka. Jer uvijek će naći prije svega neku zanimljivu informaciju, ali uvijek, čak i u tim kupcima, postoje ljudi koji su daleko iskusniji od tebe. Koji Jeste. razumije možda neke stvari A daleko više, ti to možda ni ne znaš a ti od to onda. možda ni ne znaš. I onda hoćeš da mu prodaš, a ti sam ne. I onda sam se ja milion puta, kaže meni, drugar kaže, jesi ti plašiš kada imaš, jer baš ću ti pokazati, neće, morat ću ti poslati slike da vidiš. Ja sam na kruzeru od 800 putnika imao 200 nešto putnika na svom seminaru, što je ogroman broj. Kad smo imali dan za rasprodaju i kod sve department imali ono dan kao promocije, kad je moj seminar tad bio, oni su se žalili zato što sam veliki broj ljudi vukao na seminar. Ali zato je ta energija njima bila zanimljiva. Znači, to je ono kad voliš svoj posao. I onda kad imaš proizvod, ja kažem, zato je jako bitno da imaš, da znaš dobro materijal koji uvoziš, da znaš dobro koji benefit hoćeš da prodaš kupcima, šta je to što njemu rešava problem. Ti danas uz AI možeš da dobiješ i dostup ideja za unapređenje proizvoda. Ali ako hoćeš da biraš niču gdje ćeš da targetiraš i da napraviš pare, to su niče gdje su veliki problemi. Gdje je problem, tu je novac. Jer ako ti targetiraš samo da je tanjir nije problem, da li je plastičan ili keramički, ali ako ideš na problem s ovim unapređenjem, ti možeš da radiš diferenciju i unapređenje i možda čak da radiš i na patentu nekom proizvodu. Tako je, tako je. Tu se To pravi sam pare. baš čula pre par dana je kako se zove? Nema veze, ženom se zove Leila, njih dvoje rade zajedno, to znam. Rekao je jednu jako pametnu stvar. Rešavaj probleme bogatih ljudi. Tako je, plaću najbolje. I to je to, jer pitanje je bilo kako razviti veliki biznis, jel? Milionski biznis. S druge strane, jedan čovjek koji je bio na mom podcastu je izuzetno zanimljiv. On je napravio dva membership sajta. Jedan je za kamionđije. On je shvatio da je njima dosadno kad se oni voze i da njima treba neko društvo i da njih neko razume. Pazi šta je čovjeku palo na pamet. I Psihvat. on je napravio platformu da poveže američke kamiondžije. Kad su u vožnji, kad treba pričaju s nekim, kad ovo, kad ono, imaju video kolove, ovo, ono, nemam pojma. I preko 5.000 kamiondžija plaća mu po 50 dolara i mi pričamo o četvrtini miliona mesečno. To je kad poznaješ niču. Pazi, nema, ja ne, ne praktično u svakoj sferi života postoji neka niča koju čovjek može da monetizuje, da ju unuči. Ako samo treba da opet i da li ćeš ti da napraviš proizvod kao fizički proizvod ili informativni proizvod, to je opet na tebi. Ali ako je informativni proizvod, onda ja obično mislim da, odnosno dam savjet da to bude ono što smo mi prošli. Tako je. Znači, Walk da your možeš. talk i uči ljude ono što si prošao. Jer
Nema niko kompetentnijeg za to. Kao što si ti rekao, informacije postoje svuda. Ništa, to sad nije nešto novo izmišljeno. Ali ja sam to prošla na taj način i to nije funkcionisalo zato i zato. Ja tebi štedim vreme, upućujem te na ovu stranu koja je za mene bila funkcionalna i ti Tako nećeš izgubiti 2 godine. Tako E, je. to se plaća. I ono što nema u svesti naših ljudi je često da Amerikanci i vrlo često i Evropljani, ja imam dosta njih iz Belgije recimo, koji su moji klijenti, oni plaćaju da im preneseš znanje. Pitanje moje klijentkinje je bilo da li ti ovo možeš da naučiš pa da me naučiš. Ja sam Da. rekla, a naravno da mogu, ali mi treba vreme. Uzmi koliko god ti vremena treba, ja nemam ni toliko. Da ti njoj Dakle, sažvaćeš. ja njoj sažvaćem. Da, jer oni prosto novac imaju, vremena nemaju. Da. I to treba imati na umu. I ako može da se spakuje nešto što će njoj uštedeti vreme, a ona će dobiti rezultat koji želi, oni to bez problema plaćaju. Jer Amerikanci su recimo jako usko stručni. Oni će biti savršeni u jednoj oblasti, ali u drugoj oblasti neće znati gotovo ništa. I Da. neće oni da uče tu oblast. Oni će da angažuju nekog da Angažuju nekog. pokaže šta treba da radi. Sad mi je gost bio jedan doktor, ovo je najzanimljivija epizoda koju sam radila. On 40 godina radi strujom, inicira razvoj centralnog nervnog sistema, odnosno reorganizuje nervne konekcije u glavi. On je radio sa Tony Robinson, sa Neil Donald Walshom, Michael Beckettom, sa gotovo celom listom Hollywooda i tako dalje. Angažovali su ga u vojsci američkoj u zatvorima da strujom menja tokove nervnih završetaka da kriminalci ne bi počinjavali ponovo to delo. Znači sve može da uradi putem toga. Mislili su da je čovek kompletna budala dok Da. nisu videli da to funkcioniš. Danas on ima institute po celom svetu. Jedan tretman košta 15.000 evra. Treba barem 7 tretmana. Čovek je razvio biznis u tom svom domenu, razbija. Šta on tačno radi, ja njega, verujte mi, pola nisam razumela, ali on je našao nišu, on je doktor kvantne fizike, on je skapirao kako to funkcioniše, patentirao to i nikomu ništa nije verovao godinama dok nije počelo da se čuje o tim rezultatima. Yes. Danas je to ne osmocifreni, jer postoji devetocifreni biznis. Da, pa to je najbolji eroji u tome uopšte. Znači, pa da. To je apsolutno, samo što je što ja sam sretao dosta ljudi koji imaju i te mentorship i coaching programe, ali nemaju harizmu ili energiju da to prenose. Znači, da su jako loši u prenosu informacija. Ili je čovjek nesiguran u sebi, ili ne, jer ti čovjek mora da radi prije svega na sebi. Ti može da budeš stručan iz neke oblasti, jako dobro, ali postoje ljudi koji nisu otvoreni prema drugima. Ne znaju kako da prenesu informaciju, nisu dobri profesori. Tako je, tako je. Ja sam iskreno prošla 18 programa za lični razvoj od 2008. do danas. Uglavnom preko Mindvalley platforme, njihov sam i zastupnik. I svi su programi bili na promjeni načina razmišljanja. Čak je bila i hipnoterapija za transformaciju ograničavajućih uverenja i za prosto unutrašnju transformaciju, ako mogu tako da kažem. Baš mi je taj doktor rekao da se trauma prenosi generacijski kroz DNK i da je na našim prostorima najizraženija. Mora se raditi na sebi. Najgora moguća stvar koja može da se desi, ja sam imala takvo iskustvo, je da trener ili coach budu nesigurni u sebe i još na toj narcisoidnoj ličnosti. Da. Tada dolazi do mnogo gorih posljedica nego što bi bio rezultat da je trening bio dobar. Tako da jako moramo paziti kad ulazimo u to, ne samo da ne znaju da prenesu znanje, nego nisu ni adekvatni da. Za prenos takvog znanja. I ako je lični razvoj u pitanju, to može da ima dalekosežne posljedice. Tako da, eto, ja sam bila neko koji je imao iskustvo, pa je došao na trening i odmah video da ta osoba... Osjetiš energiju. Zato ja kažem ljudima, kada ideš neki problem, mi smo zato dali recimo taj naš kurs koji je napredan, nije samo od osnovnog kursa recimo za početnike, već je napredan kurs koji je jako popularan, da ljudi vide način na koji mi radimo i sistem i da uz to može apsolutno i sam da radi, napravi nešto, ali da vidiš način na koji ja prije svega predajem i koliko informacija tebi dajem. I da vidiš da zaista, jer ljudi kada vide koliko je to energije i ljubavi dato prema tom poslu, oni odmah dođu i dođu na, recimo, na konsultacije ili programi kako god.
Znači, Da. jer ti zaista daš i srce i dušu za svoj posao, jer pogotovo kad Jeste. to radiš godinama i kad si otvoren prema njima da im pomogneš koliko god možeš, da ljudima naravno da se to, da neko napravi neki svoj benefit tome, da promije. Danas je jako da smo mi to imali bar u nekim našim školama ranije. Ja sam skoro imao jednu profesoricu, bio profesor u srednjim školama ili u Beogradu, starija dama, i ona nam objašnjava, kaže, mi smo recimo u prosvjetu imali drugačiji pristup, jer takav sistem i takve generacije bio. Dok danas opet ti koučevi neku stranu postaju dosta popularni. Na našoj teritoriji će to tek da se razvija. Ja kažem, ja sam se baš i šalila, ovdje ne funkcionišu ni payment gateway-evi, ne funkcioniše ni pola tehnologije, nije razvijen coaching. Ja ću da ispečem ovaj zanat samo tako na Apsolutno. globalu i onda kad uđem na lokal, to je već sve gotovo, jer već znaš šta treba da radiš, znaš. I onda je jedna, intervjusile su me u Balkan Business Forumu i ona meni kaže, meni se sve nešto čini, oni nešto rade, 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 jer ja se ne pokazujem ovdje nešto pretravno i ne znaju ljudi. I kaže, to mi kao onaj vic, Amerikanci, odnosno kauboj indijanci se svađaju u šumi i isteraju jedne, isteraju drugi, uđe čuvar i isteraju ih sve napolje. Znaš šta hoćeš? Uđe rekao kako treba i ostaje se napolje. Ba da, ba tako jeste. Ali to je super zato što u tom trenutku kad bude proradilo, svi mi koji smo se, jer global je težak, na engleskom govornom području nije lako raditi, mnogo je težak, jako je velika konkurencija, ljudi imaju timove, marketing se plaća minimalno 10.000 dolara mesečno, to su neke nevjerovatne stvari. Ti to sve kad prođeš, nema iznenađenja, ti onda već znaš na svom prostoru šta možeš da uradiš i koliko. Mnogo je lako napraviti oglas i targetirati Beograd. Jest. Aj ti napravi oglas i targetiraj New York. Jest. Neće baš dobro Neće tako proći. lako da prođe, da, to je apsolutno, da, to je, što kaže ono, recimo i u ratnim područjima, negdje gdje su srušeni države i gradovi, ljudi koji imaju novca dođu sa kapitala, tačno znaju što treba da se gradi. Tako ti kad Pa da. dođeš u nekom sistemu koji mu fali mnogo toga, ti kao neko koji se ispekao iskustvo u inostranstvu, ti tačno znaš onaj najbolji dio kako možeš da implementiraš u svojoj državi, i da opet postaješ, možda neće biti kao u startu, kao što recimo imaš na američkom tržištu, recimo da imaš ogroman opseg kupaca, kao što bi recimo na engleskom, ali kod nas je to tek će da zaživi, tek će čovjek moći da razvije i taj coaching sistem i mentorship sistem. A Pošto malo se pomerilo, bilo je je mentalitet malo potpuno da se pomiri ka ismevanje. tome da Jeste. neće svi da te prevare, nego da neko može čak i da te nauči. Malo je bilo ismevanje, pa je onda bilo prevariće me, pa je sad on kao, aha, možda ipak neće, možda ipak nešto ima. Znaš, dok mi stignemo, bit će to sve dobro. Pazi, dok ti neko daje informacije, ne može niko da te prevari tako lako. A kad ti neko da proizvod, proizvod može da te prevari. Ako ti da nešto, neki proizvod koji, znaš, tako je daleko lakše nego informacije. Informacije opet su dostupne na internetu, dosta i može stvari da se provjeri kroz konferencije i da vidiš taj drugi speakeri pričaju sve. Jest. Jedino je iskustvo blago. Znači da ti podeliš svoje iskustvo ili da ja ili bilo kod nas ovdje podeli svoje, Tako sve je. ostalo može da se nađe na internetu. Ja, primjer radi, 2018. godine, kad sam ja počinjao prvi put da snimam i uopšte YouTube vezan za ovu vrstu private label biznisa, ja sam, ja ne kažem da nekog nije bilo ko je radio iz, recimo, iz Srbije ili Crne Gore, što znam, ali ja sam bio praktično sam, snimao sam YouTube sam za sebe, niti smo imali ni kurs, niti ništa, znači praktično ništa. I prvi put su kroz neke dropshipping grupe, oni su reklamirali, bili video, i počeli su ljudi da dolaze, da se zainteresuju za Amazon. Mi smo, ja mislim, godinu dana i nešto smo snimali lekcije da bi moja publika ta tražila da napravimo kurs, da to smođemo na jednom mjestu. Iako je to moglo vidjeti sve kroz YouTube, ali ajde da napravimo tu neku grupu, VIP, pa ćemo napravimo taj program. To je prvi put bilo na inicijativu njih. Ja nisam ni znao kako da napravimo uopšte kurs. Znači, nismo imali platformu niti ništa, nego je to bilo pitanje kontaktira jednu firmu koliko treba da se plati, oni su tražili nešto 20, nešto 1000 eura da se da napravi, jer bi mogao da imaš neograničen broj preveda. To je bilo ono, si da platiš 25.000 za nešto, ne znaš ni da li će to da radi. Pa Da, onda je da, da, bilo da. ono, pravili smo WordPress, pa je to i su bili plugini, pa to je bilo. A pazi ovo, ja sam završio za programera u kurseve, ali to su bili kursevi u Holandiji, pored svog fakulteta sam bio tamo, jedan ili na fakultetu u integraciji bezbednosti. I onda sam imao to znanje da napravim sajt.
ali mi je trebalo energije i volje da ti to sve napraviš i Pa plisto da ti teško snimaš bilo. i ti to da snimaš, a imaš toliko znanja da ti možeš da snimiš bezbroj kontenta, više ne znam ni koliko kontenta mogu da snimim i ne znam Jeste. koliko je dovoljno. A Znaš. sad ima čak, evo sad sam istraživala da nađem, postoji neka veštačka inteligencija platforma, Eureka se zove, Evo gde reka, moram ti zapišem sad. možeš da predložiš ideju svog kursa i on pregleda sve platforme koje postoje, kažu koji su slični tematski Aha. kursevi, koji su najuspešniji, koji se najviše prodaju i na tačno koje platforme. I ti bukvalno imaš taj kurs je tu uspeo zato što je tako urađen. Praviću ga ili ga neću praviti jer je već napravljen. Ali bukvalno ti daj ti pregled svega, svog mogućeg kontenta koji postoji. To je ono što I smo govorili. izvučiti kurikulum tog kursa koji je najbolji, koji se najviše prodaje. I onda ti znaš šta da praviš ili da ne praviš. A to je ono što smo govorili, bez obzira što ti on daje sve najbolje moguće rešenje i za kurs koji napraviš i Ali sve, opet moraš ti. a ti moraš da prođeš. Znači to je 80-90% svega koji moraš, ti moraš da snimiš, ti moraš da pričaš, ti moraš da razumiješ i ti moraš da imaš adekvatne odgovore. Pazi, ti kao mentor, ja kao mentor, ja nemam odgovore na sve. To je nemoguće. Znači, jednostavno imaš toliko milijone situacija. Ali svojim iskustvom možeš da daš neki input i neku smjernicu možda da se opredeli neku drugačiju stranu ili da pogleda nešto sa tvoje perspektive. Možda to bude, možda ne bude kako treba, ali, Bože moj, pogrešiš i ti grešiš, svako greši u svom Ali je biznisu. skroz i okej reći ne znam to u ovom trenutku. Jednostavno ne znam što bi moralo sve da znamo, je li tako? Najbitnije je da poslužimo kao role model onima koji su par koraka na tom putu iza nas. Da vide da može, da vide da je neko to već uradio i da ne odustanu 90% pred kraj puta. Ljudi obično odustanu na 90% pred kraj puta i nemaju onaj krajnji udar koji vrši ceo taj obrt. Mi četvrti put redizajniramo moju platformu zato što svaki put znaš nešto drugo, svaki put znaš nešto bolje i svaki put ćeš napraviti nešto bolje. I okej, okay, i ko zna, možda će biti 16 verzija platforme. Biće dok ne ubodemo onu koja stvarno treba bude ta koja je funkcionalna, tako? Tako Tako da to je proces rasta i to je nešto sasvim normalno. Ljudi dođu i kao postavio sam 2 puta i ništa se nije desilo. Neće se desiti, treba postaviš 2.222.000 puta da bi se nešto desilo. Ali moraš da znaš i gde, moraš da znaš i s kim si povezan. Jedan članak na Forbesu će doneti mnogo veću vrednost nego 26 newslettera na LinkedIn. tako. I onda ti moraš da znaš da istražiš ko su ti ljudi koji mene mogu da stave tamo gde ću ja dobiti najveću korisnost za svoj brand ili za svoj biznis. To je najveća umetnost je ljudska konekcija. A kad ljudi vide da radiš srcem i da želiš da pomogneš i da želiš da se povežeš kao ljudsko biće, a ne iz nekog interesa, dalje se sve razvija kako treba. Otpadaju oni što svašta pričaju, što sumljaju, ostaju samo pravi ljudi. Tako, ostaje samo srce. Čovjek kad prepozna srce, kad vidi da ti daješ srce u svoj biznis, to ostaje i to će uvijek tako da traje. Znači, i da nemaš neki veliki napor, jer ti kad radiš, ti živiš svoj posao. Radiš i Yes. živiš taj posao i vidiš da to nije napor za tebe. Pogotovo kad mu Yes. odgovaraš i daješ mu daleko više nego što bi ono mogao da mu sažeš kroz jedan kratak odgovor. Ali, i to je što održava prije svega taj personalni brand, tebe. To je ta Pa čak i ljubav. ako pogrešiš, nema veze. Bože moj, to je Zato ono što si iskren gotovo. kad je čovjek svjestan i opet izgrađen u sebi kao ličnost, da čak i kada pogriješi, ne može da ga na neki način, ajde kažem, negativno utiče na njega nečije mišljenje kasnije svoje klijente ili koga, zato što si ti pogriješio, to je Bože moj, to je I čak se više ceni kad se lepo tako je. iskreno kaže nego kad se pokuša nešto što Da očigledno budeš, da znaš sve i da si bog, niko bog biznis, to je dobro. nemoguće. To je nemoguće. Katrin, za kraj, šta bi tvoj bio savjet za ljude koji tek počinju u online biznisu i pokušavaju sebe da pozicioniraju sebe, da imaju taj održivi biznis? Šta je najbitnije u samim početima da bi čovjek mogao da gradi održivi biznis u e-commerce uopšte? Pa Bez ja obzira mislim, da li je brand proizvoda ili je brand kao usluga, kao sebe ličnost.
Ja sam simplificirala to kroz tri core vrednosti. Znači, prvo moramo da znamo svoje tri najosnovnije core vrednosti. Zato što moramo da znamo u buduće kad ćemo reći da i kad ćemo reći ne. I sve što nije u skladu s te tri core vrednosti, u mom slučaju to je ljubaznost, ljubav i integritet, je ne. I tako može da se očisti put ka tome. Druga stvar je sistem. Moramo napraviti sistem koji je funkcionalan. Postoje već dobro provereni sistemi koji rade i koji funkcionišu da bi biznis funkcionisao kada mi nismo prisutni. Jer ako biznis funkcioniše samo uz našu prisutnost, to nije biznis, to je zaposlenje. I treća stvar je raditi na tome da se jasno targetira. Dakle, customer segmentacija mora biti ekstremno precizna. Koga ja služim, zašto i šta mu nudim za to, šta je moja vrednost, odnosno taj value proposition, i da svaki customer segment bude povezan sa pravim value propositionom. Za to je potrebno vreme. Znači, prvo se ulazi na tržište, pa se beta testira, pa se radi istraživanje tržišta, pa se beta testira ponovo, pa se unapređuje to, a sve vreme se sa strane gradi lični brend, dok se ne dođe do onog nekog proizvoda koji će obeležiti naš brend ili naš e-commerce ili naš lični brend, šta god. I onda se bukvalno svim resursima udara nakon svih testova, svih mogućih AB testova, svih mogućih načina promocija, samo na taj jedan. Fokus je na jedan. Dakle. Jer ako usmjerimo fokus na nebrojeno mnogo proizvoda i na nebrojeno mnogo ponuda, to će se razvoditi. Znači, fokus je na jedan, pa makar on delovao najblesavije, najzabavnije, najgluplje, kako god. Taj jedan koji donosi najveći reach je fokus. Zato što mi onda uvlačimo ljude u svoj backend i dalje im nudimo ono što je stvarno vrednost. Znači, core vrednosti, sistem, razvoj ličnog brenda, jasna segmentacija i fokus na jedan proizvod ili jedan servis prvo. To bi bilo to. Ja hvala ti na... Pazi, ja ću morati sam u sebi da pogledam ovaj snimak još više budi, jer toliko si korisnih stvari dala da je prije svega meni jako drago da neko s našim prostorom uopšte, da ga imam uopšte da dođe kod nas u mastermind, uopšte na ovaj poziv, jer mnogim našima je opet i lakše, bez obzira što ovaj, znaju većinom svi engleski, ali opet na naš jezik je opet, pogotovo kad je naš stručnjak i opet svjetski priznat stručnjak. A meni je mnogo drago kad mogu da pričam na naš jezik. kao kroz mail, kad smo jedni komunicirali, kad sam ja provjerio opet biografiju, kad pošaljem nazad mailu, pa ajde, pričat ćemo naše daleko lakše. Pa da, mada ja sam pomislila odmah, ali rekao neka rečić je ona. Pazi, moje ime ostaje, znači, rad, yes. Da vidimo da brendiram opet, rad biro ili tako nešto slično. Naprimjer. Eto vidiš. Pazi, kontaktirat ću tebi da mi daš neki predlog za ime. Može. Mislim, kad recimo samo za kraj, gdje bi naši ljudi uopšte mogli da te kontaktiraju, uopšte ljudi koji žele da su povratno s tobom i tvojim uslugom i tvojim kursima? Najbolje je na LinkedInu, tamo sam ja sigurno, asistenti su mi na drugim mrežama. katherinebiroj.com je sadašnji oficijalni sajt i uskoro kreće lhmakademija.com sa svim novim servisima koje ćemo lansirati uskoro. Ja se nadam da će neke koristi, ovaj, mislim koristi hoće imati, ali da imaju neki ovaj, ajde kažem, mali popust i ovaj, moji platioci. Može, popust. Sad će da bude jedan veliki za Black Friday, pošto Amerikanci to tako vole, ićemo čak na 70% popusta, tako da vidjet ćete to na mom LinkedInu, tako da je to, da. Odlično. Hvala ti puno, Katrin, a mi ostajemo u kontaktu svakako. Hvala ti puno. Naravno. Hvala vam. Hvala. Ćao. Ćao.